oglasio se najbolji drug Filipa cara. Nedelja je bio dan kada je goreo region zbog spektakularne svadbe čuvene četvorke, Dalile Dragojević i njenog bivšeg muža sa Aleksandrom Nikolić i Filipom carom, koji su takođe prethodne godine bili zajedno. Ova svadba je do samog kraja intrigirala javnost i bila je jedna od najgledanijih događaja ove sezone. Mladenci su nakon toga uživali u hotelu u svojoj prvoj bračnoj noći, daleko od svih. Filip car i Dalila Dragojević nakon svih haosa odlučili su da uplove u mirnu luku i rade na svom zdravom odnosu, te su tokom prve bračne noći govorili o odnosu nakon zadruge i podršci svojih roditelja. Bruno je dao svoj sud na temu svadbu godine, pa prokomentarisao odnos Dalile i cara. Gledao sam svadbu kao i gotovo svi koji su bili ispred malih ekrana. Super je ispalo i jako je zanimljiv koncept, veselo i nešto drugačije. Filip je u mnogim situacijama bio dosta stidljiv, što me i ne čudi kada je on u pitanju. Ne znam koliko bi taj događaj bio realan napolju, ali on je taj koji sam bira svoju sreću. Ovako kao dešavanje mi je bilo ekstra, rekao je on. Mladenci su spominjali bebu i komentarisali mišljenje svojih porodica o odnosu koji intrigira region mesecima, a Filipov najbolji prijatelj rekao je sledeće: to su mnogo bitna životna pitanja i nikada se ne bih mešao u tako nešto. Nije mali sam odlučuje o svemu, ja sam tu samo da podržim, dodao je Bruno. Bivši muž, sadašnje žene Filipa cara, također se oženio na isti dan, a Uremović je prokomentarisao njihovu emociju i dao svoj sud o njihovoj vezi. Totalno zamršena situacija, ali ako je, meni lepo i njima je. Deluje mi da je nešto sve na silu, ali u realitiju je sve moguće, ne bih njih mnogo komentarisao, rekao je on.